Ovaj, evo, ja imam pitanje za Slobu. Ja se da, sad nismo u okej odnosu, ovaj, ali ja te ću da ispoštem ovu igru. Juče sam ovaj, bila tu dok ste... Dok ste Luna i ti imali neku raspravu, ti si onako baš bio ogorčen na nju. I govorio si, skloni mi se, soči nemu nešto u tom fazonu ko da ne može da gledaš, pa je to ako možda da kažeš zbog čega si toliko bio ogorčen. Bukvalno pet puta si sigurno rekao, skloni mi se, skloni mi se. Pa da, pa zato što... Ovaj... Da. Pa nije baš u pet, ali bilo je... Tako nešto. Ovaj, znaš da sam ja onda i Anđelo bio sa mnom, kada sam ja bio dobio tajni zadatak od drveta da, ne znam, zamolim Sanju za ples. Ono, ja sam rekao da ne želim nikakav tajni zadatak koji može da našu vezu bilo na koji način uzdrma ili bilo kako da vede. Ja sinoć došao, ovaj, ceo dan kad sam se vratio, ona nekako bila čudna. Alo! Alo, šta vam? Ceo dan, ovaj, evo, Nadežda koja traži da je slušao. Te sahrane, ono je nešto bilo onako malo čudno. Ja sam rekao stvarno da me boli glava, stvarno od te alergije i svega. Legao sam da odspavam, ona je baš onako čudno, niti mi je pitala ni kako si, ni ovo, ni ono. To mi je onako baš delovalo čudno. I uveče je odjednom došla kod mene i ja sam otišao kod lekara, dobio sam ono 4 injekcije. Dobio sam neku injekciju za uspavljiv, mislim za uspavljiv, koja me uspavala. I od nje sam onako i bio u nekom polu, šamućenu polu snu i ona je došla i krom se unosi u facu, želim da pričam s tobom 2 minuta, raskidamo ovo, ono, ne mogu više da trpim, dosta mi je svega, lažeš me, krom se unosi u facu, onako baš dramatično. I ovaj, ja u šoku ono ostao, rekao šta se sad dešava, zbog čega sad odjednom, nije bilo razloga nikakvog. Ja onako, rekao, ajde samo pusti me, molim te, rekao, hoću da spavam, skloni se od mene, rekao, molim te, pusti to da prenoći, rekao, nemoj da prenagljuješ, pusti da prenoći. I ona kao, ne, ja sam to sve razmislila, već ja sam to sve rešila u svojoj glavi, meni je dosta svega, kao ja hoću da u ovom trenutku raskinem s tom, hoću da znaš, hoću da razdavimo krevete, hoću da skinem ove slike sa zida, hoću... I joj rekao, ali šta pričaš, jesi ti pri pameti, jesi ti joj rekao, pila nešto, jesi ti dali neke lekove, si pričala s nekim? Kako ću ovu devojku razvući po ovom dvorištu? I onda, baš mi je bilo čudno, još onako šamuću zaista naš, ono... Okej. Okay. Ona... Malo, napolje, reality, tiše malo! I ona je tu, ovaj, ne znam, tako to se nekako sve tu završilo. Ona je izašla napolje, ja sam izašao u gaćama napolje, onako u šoku, otišao u WC. Ulazim unutra, pesma neka kreće, ona na stolu igra. Ništa mi nije jasno, majke mi. Ništa mi nije jasno, ona na stolu igra, džuska. Ja rekao, šta se dešava? Rekao, možda su mi pustili pesmu. Jer kao, ne, što sam ja nju povredio, pa ona tražila tu pesmu, nešto, ne znam ti ni ja šta. Ja se vratim, obučem šorc, krenem da šetam ko ludak tu, najđe Mina. Ja se njom pitam, jesi bila sa Lunom, šta se dešava s njom? Rekao, raskinu upravo sa mnom, šta se dešava, ja ništa ne kapiram. Kaže, Mina, nemam pojma. Ja se vratim i legnem u krevet. Posle 10-15 minuta ona dolazi kod mene kao, zamišljaj da bi ja stvarno raskinula s tobom. I onda sam rekao, aj samo skloni od mene, molim te, rekao, meni je pricak tu skočio na 1000 već bio. Ja sam rekao, u tom trenutku, samo skloni se od mene, rekao, molim te, neću se objašnjavam, skloni se, rekao, znaš sama, da to uopšte nije, ono, nije lepo, zaista, pogotovo znaš u kakvom sam stanju bio, ono, zbog jedne pesme jebene, da se to dešava. Ja sam zbog tebe odbio zadatak, pa sam bio nagrađen, kao prava ljubav, ovo, ono, Anđelo bio tu isto, i on isto različito, ja. Ništa mi stvarno nije bilo jasno, to je meni baš bilo onako neumesno. I ovaj... Čekaj, ali ona je dobila zadatak da kažeš ne, da raskinula da bi dobila tu pesmu, je li to? Njoj je drvo... Ne, ona nije dobila drvete zadatak, nego ona je dobila da smisli zadatak. Ona je sama smislila zadatak da lažno raskine sa mnom. Aha. Meni je to banalno. Ne, ne znam, nego da lažno raskine sa mnom zbog... Da, zbog pesme jebene jedne. Znači, ja sam... Meni je pritisak skočio na 1000, evo iskreno ti kažem. Bili ste tu, evo, ne znam ko je bio tu, čuo je, video je, ja sam poludeo, baš sam bio poludeo. Pogotovo, da, pogotovo tada, ja sam pola sata pre toga došao do kare. Neću ni da krivim ni ništa, ali ne znam
Zaista, meni to ne može da dođe do razuma. To sam zbog toga danas i ispao problem. Jednostavno, eto, to je bilo pitanje. Ništa. Pa ne znam koga šta je pitanje.